Super, sada kad smo se svi vratili, žela bih da najavim sledećeg govornika. U pitanju je Jovan Šikanja, koji će nam pričati o etičkom hakovanju. Ovaj čovjek je inače toliko etičan sam po sebi, da kada je danas shvatio da se malo razboleo i da se ne osjeća baš najbolje, ostaje kod kuće da slučajno ne bi zarazio za svaki slučaj nekog od nas, a takođe bio dovoljno etičan da nas ne ispali za danas, nego smo ga uključili putem videolinka. Jovane, da li nas čuješ dobro? Čujem vas dobro, nadam se da vi mene čujete. Čujemo te dobro, ja mislim i publika te čuje kako treba, ljudi na streamu takođe. Tako da, kako se zove, hajde da poslušamo što Jovan ima da nam kaže. Hvala. Moje ime je Jovan Šikanja. Ja se izvinjavam što eto, nisam mogao da prisustvujem danas tu sa vama uživo, ali nadam se da nećemo imati nekakvih tehničkih problema i da će i ova, da će i ova varijanta proteći kako treba. Sad jedina nezgodnost koja će se desiti, ja ću morati režiju da govorim kada da mi menja slajdove, pa će možda malo to razbijati nekakav flow priče, tako da bi vreme za promenu prvog slajda bilo sada. Odlično, funkcioniše. Ok, prvo da kažem nekoliko reči o meni. Moje ime je Jovan Šikanja i trenutno sam zaposlen u kompaniji LearnUpon kao Application Security Analyst ili Penetration Tester. Šta je tačno to, pričat ćemo danas toku ovog predavanja. Takođe, jedan sam od osnivača udruženja e-sigurnost. U pitanju je strukovno udruženje koje se bavi problemima informacione bezbednosti u Srbiji, kojih, nažalost, ima mnogo. Pored toga sam haker, bug hunter, log picker i ono što ćete sigurno moći da vidite i da primetite, čak i ako ne budete slušali moje predavanje, je da sam izuzetno loš u dizajnu prezentacija. Takođe, od društvenih mreža najaktivniji sam na Twitteru i ovo je moj Twitter handle. Tu piše o informacijone bezbednosti, o security-u, ali uglavnom piše kao i svi ostali gluposti. Ako možemo na sledeći slajd. Šta je to etičko hakovanje? Možemo odmah na sledeći. To je tema koju ću pokušati da obradim danas. Nije zahvalno, imajući u vidu da imamo jako malo vremena, dosta stvari potpada i ne potpada pod ovaj termin, ali ja sam pokušao da pripremim neku prezentaciju koja neće biti previše tehnička i koja će možda približiti ljudima koji nisu programeri, IT-evci ili kako god, nisu direktno vezani za te neke poslove, razumeti o čemu je zapravo problem i šta je to što etički hakeri rade. Počet ćemo prvo sa jednom definicijom, inače ovo je definicija sa Wikipedije, a kada su u pitanju definicije i definisanje toga šta su odgovornost ljudi koji se bave ovim poslom, baš nije nešto što je toliko lako podložno definisanju, ali moramo da krenemo od nečega. Znači, etički haker je računarski stručnjak koji sistematično pokušava da upadne u računarski sistem ili mrežu kako bi identifikovao i pronašao sigurnosne rupe u tim sistemima. E sad, etički haker, sinonim za njega je white hat haker, znači on to radi na poziv i u ime vlasnika sistema. Black hat haker bi bio onaj koji radi isto ovo samo za svoju ličnu korist, pa u principu kada pročitate negde u medijima da je negde oboren neki sajt, srušen, da je kompromitovana neka mreža, da je recimo uleteo ransomware i pojao kompletnu infrastrukturu informatike u Novom Sadu, to su vam otprilike black hat hakeri. A grey hat hakeri, to su oni koji od slučaja do slučaja reaguju kako im se više isplati. Znači, u suštini, koliko im se više isplati da budu white hat, da ispadnu dobri momci, oni će to uraditi, ali u slučaju da to što oni imaju tu vrednost, tu nekako ranjivost koju su pronašli, mogu da prodaju na crnom tržištu ili da iskoriste za neke druge maliciozne stvari, oni će pristupiti krenuti ka black hatu. U suštini i black hat i white hat i grey hat su
neka vrsta kriminalaca, a kako ne možete biti malo ili više kriminalaca, onda u suštini, ako se nekada bavite kriminalom, možemo reći da ste kriminalac. A ako možemo sljedeći slajd. E sad, ono što je bitno da znamo je, i to je recimo specifična stvar za ovaj posao i za ovu profesiju, je da sve vrste hakera svoje metode, za svoje testiranje koriste identične metode i tehnike. I to je interesantna situacija, zato što vi to nemate u mnogo, u mnogo drugih profesija, zato što jednostavno, ukoliko ne znam, ajde da pređemo na neki drugi kriminal, koji je ovako malo fizički, mislim, ne možete njega malo, nekoga malo da ubijete. Znači imate nula ili jedan. Tako da, ono što zapravo etičkog hakera razlikuje od svih ostalih je što on svoje pokušaje upada u sistem radi uvek na poziv i za račun vlasnika samog sistema. E sad, ovde dolazimo do prve kontroverze i prve stvari da se u principu ne slažu uvek mišljenja. Ako možemo sledeći slajd. Šta je sad to testiranje na poziv? Jednostavno, postoje kompanije, organizacije koje imaju javne programe gde pozivaju security istraživače da pronalaze sigurnosne propuste u njihovim sistemima. Međutim, najveći broj kompanija nema te programe, niti poziva ljude da javno pokušaju da nađu propuste u njihovoj mreži. I sad tu postoji to pitanje zapravo da li su nemalice za testiranja koja su napravljena bez poziva etičko, kako vađim ne, da li je to etično ili nije etično. Ja neću pokušati sada da ulazim u neku dublju raspravu i da pričam o tome, samo ću reći neke dve činjenice. Ono što je stvarno činjenica je da testiranja bez poziva doprinose sigurno ukoliko su ona izvedena na nesiozni način, ali takva testiranja bez poziva treba izbjegavati pre svega iz dva razloga. Prva stvar, kada se rade pen testovi, a pen testovi su u suštini, ajde to nisam rekao možda, zapravo simulacija napada i pokušaj upada u sistem, znači da se vi kao white hat hacker u ovom slučaju, postavljate i pokušavate s polja iz ugla napadača da kompromituje neki sistem, kao što sam rekao, koristeći identične metode i tehnike. Međutim, pen testove uvek treba izvoditi u kontrolisanim uslovima. Zašto je to tako? Zato što suštinski, a sad će se možda malo programeri kojih vjerojatno ima u publici naljutiti, ali suštinski vi nikada ne možete da znate taj sistem, koliko je on zapravo, ajde neću reći loš, koliko je on nedobar. I šta se može da se desi? Dešavalo se i meni, dešavalo se i mojim kolegama, doduše to je bilo u testiranjima koje su bila na poziv, da jedan nemaliciozna manipulacija SQL queryem napravi takav haos u bazi da dođe do prekida rada u sistemu. Znači, vi suštinski niste pokušali da srušite sistem, vi ste pokušali da napravite proof of concept, da zapravo možete da utičete na SQL query-e, a aplikacija je odradila update svih usera u bazi. Da, to se dešavalo. I kada se takve stvari dese, nije prijatno i može se desiti da ukoliko radite nepozvani, da nekome napravite problem veći nego što bi možda napravio maliciozni napadač, a da niste imali nameru za tako nešto. I drugi razlog je svakako to što u takvim situacijama vi nikada ne možete znati kakva je volja vlasnika servisa, da li će on na vašu prijavu reagovati blagonaklono i dobronamerno, ili će vam pretiti policijom pokušati na neki način da vas zastraši ili šta ja znam.
Ovde dosta razlika ima u samim legislativama među državama. Nije svuda, negde čak i ukoliko je vlasnik neraspoložen, vi imate pravo to da radite. Kod nas tu praksa nikakva ne postoji. Radi ko, mislim, praksa postoji, ali regulativa ne postoji. Tako da radi ko kako hoće, ali evo imali smo baš sad slučaj iz danas iz Minnesota, gde su ilegalnim hakovanjem proglasili, šta se desilo, istraživač je na nekom državnom sajtu samo je otvorio source code, znači Ctrl-U ili F12 developer tools, pogledao da nešto u samom JavaScriptu i HTML-u nije kako treba, prijavio im je to i oni dan, evo danas zvanična konferencija tog nekog guvernera, čini mi se, koji je onako jedan malo stariji čovjek, gde čoveka optužuju za ilegalno hakovanje, iako suštinski nije ništa loše uradio. Tako da to su neke stvari na koje treba da obratimo pažnju. A ajmo sada na sledeći slajd. E sad, kada pričamo o tom hakovanju, tim napadima hakerskim, pričamo zapravo o jednom velikom, velikom spektru potencijalnih napada i o jednom velikom spektru zapravo toga šta sve može biti napadano. Pa ajde da provedemo nekoliko, da pokušamo u nekoliko minuta da vam objasnim šta tačno spada pod taj scope, ako možemo sledeći slajd. E sad, nažalost, nije uvek toliko jednostavan odgovor na to pitanje šta su moguće tačke napada. Sada se trenutno nalazimo na nivou jedne organizacije. Zamislite bilo koju firmu koja posjeduje razne i servere ili su oni negde u cloudu, posjeduje razne lokalne servere, razne računare koji se nalaze u mreži itd. itd. Znači, u suštini, manje više, pravilo je zapravo da nema pravila. Svako mesto gde ste izloženi i koje može potencijalno biti problematično, će vrlo vjerojatno neko nekada pokušati da da iskoristi. Taj attack surface nije neka konstanta i dosta se različite organizacije, a kao što sam rekao, napadač ima svu slobodu da bija šta i kako će gde napasti. U suštini, možda vas i neće napasti na način gde je možda najjednije, napašće vas gde je njemu najlakše. I pričat ćemo o tome koliko zapravo tehnika, metoda, tehnologija vi treba da znate ili da vam makar budu poznate ukoliko želite na neki način da se profesionalno bavite ovim poslom. Takođe, taj attack surface na jednu organizaciju, iako ćemo se mi ovde danas više baviti web aplikacijama, moramo da kažemo i ovaj deo, on nije konstanta i moramo da se ophodimo pre njemu ukoliko se nalazimo sa ove strane defendera. Zato što u suštini vi možda imate zaokruženu priču kompletne informacione bezbednosti, kontrole aseta, računara, endpointa i ostalih stvari, i onda se to potpuno menja samo kada instalirate u kancelariju novi printer, zato što šta i printer nažalost može biti napadano. I sad pričamo dosta, ovo uvek volim da napomenem, pričamo dosta o nekim raznim tehnologijama, o cloudu i sve je high tech i sve je super. Razvija se sve mnogo bolje nego što je bilo pre 10 godina, a lošije nego što će biti za 10 godina, i to je odlično. Ali ono što sam ja primetio da ljudi često zaborave na važnost kada pričaju o sigurnosti, taj fizički prostor u kome se mi nalazimo, on je jako, jako važan i sve ono dobro što smo radili kada je u pitanju informacijona bezbednost, edukacija zaposlenih, hardening sistema, penetration testovi i ostale stvari, sve to pada u vodu ukoliko neko može jednostavno da dođe i da, jel te, fizički nam ukrade taj server, a imamo sad tu situaciju da nam se serveri, uglavnom više ne znamo gde nam se nalaze, jer je sve u pitanju nekakav cloud. Jednostavno, tu imate neke podele poverenja, što je potpuno sad druga priča u koju neću da ulazim, ali u suštini jako je bitno da znamo da je i fizički prostor deo ovoga i nikako se ne sme zaboraviti, iako se mi, jel te, suštinski njime ne bavimo. Ukoliko možemo na sledeći slajd. E sad, koji su
to moguće tačke napada, ajde ovdje ću sad malo pokušati, ovaj nekakav polutačan osi layer koji služi, ovaj grafikon služi nečemu potpuno drugom, ali ja sam ga iskoristio ovako, pomaže dosta da ilustrujem šta je to. U centralnom delu mi imamo informaciju, informacija je ono što je napadaču bitno i to je ono što svi žele. To je ono što je nama bitno. Ta informacija, recimo koliko pričamo o web aplikacijama ili o bilo kakvim aplikacijama, ima pristup toj informaciji. Ta aplikacija trči na određenom operativnom sistemu koji može biti LTE fizički, može biti može biti računar, može biti server. Serverski operativni sistem koji se ponovo nalazi na računaru ili na serveru, koji je deo neke mreže, koji se nalazi na nekim fizičkim okviru nekog fizičkog prostora kojem na kraju krajeva upravljaju neki ljudi koji tu postoje. Suština je da svaki od ovih aseta u ovoj organizaciji može dodirnuti ovu informaciju i svaki od njih može biti napadan. Ljudi se mogu napadati, ok, vi vjerojatno prvo mislite na nekakve social engineering ili hakerske tehnike, to jeste relevantno, jeste validno, ali suštinski tu isto zaboravimo nama veoma poznatu stvar iz našeg okruženja, a to da je ne trebaju vam cyber napadi, ne trebaju vam spear phishing i ostale stvari, kada jednostavno korupcija je tu uvek najefikasnija, ima 100% efikasnost, a sve ovo što uložite u cyber napade možda vam se neće vratiti. Ajmo dalje na sljedeći slajd. E sad, kada pričamo o web aplikacijama, možemo vidimo šta je to ranjivo u tim web aplikacijama. Mi ovdje sad imamo na ovom primjeru, zapravo na slajdu, imamo nekakva dva aplikacijona steka. Desno imamo čuveni LAMP stack, levo imamo MIN stack koji je malo moderniji, mada u verziji sa AngularJS-om više ni on neće biti toliko moderniji, zato što AngularJS krajem ove godine mu prestaje support. Ali su imamo tu nekakve različite tehnologije, pa sad ću da krenem da vam pričam pre svega da vidite koliko se spuštamo dole, zapravo ukoliko želimo da se bavimo bezbednošću web aplikacija, čime se ja, jel te, najviše bavim u svom poslu. Znači, da bi nam jedna aplikacija radila u ovom tradicionalnom smislu čuvenog robustnog LAMP stacka, nije on toliko robustan, ne više samo poznat i lak je za ilustraciju. Znači, imamo Linux kao operativni sistem koji trči na tom nekom serveru, to može biti Windows. Imamo Apache kao web server, može biti Nginx, može biti Microsoftov web server, nije bitno. Imamo nekakvu bazu, ovdje je stavljen MySQL i imamo recimo među developerima u posljednje vrijeme ozloglašeni PHP. To nam čini naš stack. I tek kada imamo sve ovo u stacku, mi možemo da krenemo da pišemo nekakve aplikacije. E sad, ono što je interesantno je što svaki layer iz ovog steka, i operativni sistem, i web server, i baza, i sam programski jezik imaju svoje ranjivosti, imali su svoje ozbiljne ranjivosti i to je nešto što isto može biti meta napada. I ja ne znam na Linux kernelu koliko je bilo ranjivosti, maltene ono mesečno po jedna u nekom proseku. Apache je imao katastrofalnu ranjivost pre nedelju dana, gdje su ponovo introdusovali local file inclusion, arbitrary file read, što je nešto, neka ranjivost koju smo recimo često viđali pre možda 10 godina, ali da, te stvari se dešavaju. I onda vam u principu džaba sve to šta vi uradite u vašem kodu, a koliko je osnova nešto što je klimavo. Ima mnogo da se radi samo i na ovoj infrastrukturi, a sve ovo o čemu sam pričao do sada, ranjivosti koje nastaju pre nego što je napisana jedna linija koda za nekakvu web aplikaciju. A kad krene da se piše kod, negde po mom iskustvu, tek tad zna da nastane pravi haos. Ako možemo na sljedeći slajd. E sad,
Šta je najveći problem web aplikacija ili generalno aplikacija iz svih sistema u globalu? To je prikladanje korisničkog inputa i nesigurna obrada istog. Znači, jednostavno, preko 90% ranjivosti koje se pronalaze u web aplikacijama mogu da se svode na ovu stvar. Sad, koliko je ta ranjivost duboko u aplikaciji, da li je potrebno biti autentifikovan ili ne, potpuno je nebitno, ali većina ovih stvari je 90,9% ranjivosti je vezano za nesigurni korisnički input. Međutim, sad se postavlja pitanje šta je zapravo taj korisnički input i to meni nije bilo toliko teško da, mislim, bilo mi je teško dok nisam naučio, ali onda se vidu da često ljudi koji su dosta u teku ne razmišljaju na taj način, jer moj način razmišljanja i posmatranja aplikacije je pre svega na nivou requesta. E sad, mi ovdje imamo Facebook login stranicu gdje je potrebno unesemo nešto korisničko ime, odnosno email i loziku, i kada kliknemo na login, naš request će otići na server i izvršit će se provjera u bazi, zapravo kako god nije bitno. Ukoliko se ta dva podatka poklapaju, mi ćemo biti ulogovani. I sad vi možete reći na osnovu ovoga, možete reći korisnički input su, jel te, korisničko ime i lozinka na ovoj stranici i je tako. Međutim, to nije tako, ako možemo sljedeći slajd. Ovako taj request odlazi suštinski iz vašeg brauzera serveru. Pa sad, vidite, imamo dole u bodiju nekakve parametre, imamo neki jaozest, za koji ne znam šta je. Imamo ovdje naš email, imamo login source kao parametar, imamo next parametara, imamo enkriptovan password koji smo poslali. Inače, ovo je retkost da zapravo se enkriptovan password šalje u request, znači da se enkriptuje u browserovom korisnikovom browseru, pa da se onda šalje takav, obično se šalje u plain textu, sve vaše banke ga tako šalje. I mi smo onda vidjeli da ovdje zapravo, pored naše korisničkog imena i lozinke, imamo još neke parametre obrađujemo, ali u suštini apsolutno sve što se nalazi na ovoj stranici, sve je zapravo korisnički input. Svaki header je također korisnički input, vrijednost kukija, sve to na neki način aplikacije obrađuju, bilo da ste vi svjesni toga ili ne. I zašto svjesni toga ili ne? Ukoliko ste vi developer i pišete sada recimo nekakav kod u Rubiju, u Railsu ili bilo čemu, vi pratite vašu aplikaciju, a vi suštinski i ne morate uvijek da znate šta i kako web server radi. To nije deo vašeg posla, jel te? A baš zbog toga nekakva manipulacija headera može dosta da vas košta. Ovo je samo jedan primjer, čisto da vidite otprilike o čemu je reč i u suštini šta sve može biti na jednoj aplikaciji, kako stvari nisu jednostavne, nisu onako kako izgledaju. Tako da, to je to. Ako možemo na sljedeći slajd. Da, kada su u pitanju ranjivosti, postoji ova top 10 lista, ova skraćenica od Open Web Application Security Project. U pitanju je neprofitna organizacija koja je udruženje stručnjaka, entuzijasta za cyber bezbednost, koji je na svakih nekoliko godina izdaju listu top 10 najčešćih ranjivosti na web aplikacijama. Pardon, oni se samo se webom bave. Ova lista iz 2017. Lista za 2021. je izašla, ali čini mi se da nije još uvek aktuelna. I tu sad možete pročitati koje su to ranjivosti najčešće koje se pronalaze u web aplikacijama. Ja ne bih išao kroz jednu, nemamo vremena da prolazimo kroz svaku, zato što bih ostavio možda vremena malo i za vaša pitanja, pa bih onda možda prešao na sljedeći slajd.
E sad, ovo je interesantno, šta je bitno? Znači, sad ovde prelazimo malo u ne toliko tehničku stvar, nego u neki moj doživljaj ovoga posla i šta je ono što biste trebali da imate i da vodite računa, da vodite računa prilikom, sad ne da vodite računa, ali koliko želite da se bavite ovim poslom. Jako je najveći zapravo izazov ovog posla je to što to je važi za sve druge poslove, ali je što morate da ostavite u toku sa mnogo stvari u isto vreme i da prihvatite to da suštinski ono što znate danas već sutra može biti potpuno bezvredno. Ako možemo na sledeći slajd. E sad, ovde nam se malo prezentacija slomila, ali u suštini pitanje stoji gore ima li života nakon Dunning-Krugera. Čuli ste svi za Dunning-Kruger efekat, on je manje više izložen, svaka profesija je izložena njemu na ovaj ili onaj način. Kažem vam, vi u suštini, ukoliko želite se bavite ovim pen testiranjem, vi morate da budete onako prilično da znate to kako funkcionišu servisi i kako funkcionišu tehnologije i jednostavno nemate tu privilegiju da se specijalizujete recimo samo za PHP, samo za Ruby, samo za Node.js itd. Morate da znate mnogo toga i morate stalno to da pratite. Ok, vi ne morate to da znate na nivou na koji znaju developeri, ali vi nećete suštinski nikada programirati u tome, ali jednostavno svaka tehnologija nosi neke svoje specifičnosti, specifične ranjivosti, specifične miskonfiguracije koje vi, zašto je vaš posao je suštinski njih da uhvatite. Mindset je jako bitan, mindset je uvek napadački, osetljivost na detalje, traženje svih mogućih i nemogućih scenarija koji nisu pokriveni pen testovima ili pre svega nisu pokriveni developerskim razmišljenjem. To je najgore stvar. Tako da, zašto ovaj Dunning-Kruger? Dunning-Kruger je ovde jako izražen i dešava se na sledeći način. Znači, imate standardno onaj početni confidence i dolazite at peak of Mr. Stupid i polako, kako stičete iskustvo i znanje, krećete da se penjete, da izlazite iz ove doline očaja na slope enlightenmenta i onda vas samo jedan udari imposter sindrom. Zato što nikada ne možete uvek imati sve u malom prstu. Glupe stvari će vas ljudi pitati koje bi se trebali znati, vi nećete moći da se setite u tom trenutku, ali ćete znati gde da proverite. Jako izraženo, ali evo da vam dam recimo jednu životnu lekciju, iako nisam bio pozvan da pričam o tome. Suština kako se boriti sa ovim i kako ne dopustite vas ovakve stvari sputaju. To je jednostavno tako. Nije sramota ne znati nešto. Treba shvatiti da ne možete uvek sve da znate niti da vladate svime. Ono što je sramota i što je problem, ne pokušavati. Znači, pokušaj i vidi, probaj, negdje ćeš tići. Ukoliko se na ovome zabodeš, jednostavno neće tići ništa. Moraš da naučiš da živiš sa tim. Život nije idealan. Nažalost, tako je. E sad, možemo na sledeći slajd. Sad pitanje, ko to plaća? Kako se zarađuje novac rađenjem ovog posla? Vrlo vam je jasno kako ga zarađuju kriminalci, raznim ucenama itd. I krađom aseta, krađom podataka o kreditnim karticama, ali kako mi koji suštinski nismo kriminalci, iako znamo to da radimo na isti ili sličan način kao oni, kako mi zarađujemo novac, ako možemo sledeći slajd. Pa, jedna od prvih stvari su razne bug bounty platforme. Ovdje imamo tri najpoznatije, Bugcrowd, HackerOne i Integrity. Integrity je relativno novija platforma iz Belgije. Čemu služe ove platforme? Ove platforme služe tome da se kompanije koje žele da se njihove bezbednosni sistemi testiraju, prijave na te platforme gde oni menadžuju i vrše umjesto njih komunikaciju sa researcherima. Tako da vi, ukoliko ste white hat hacker, prijavite se recimo na Integrity,
a njih sam uzeo kao primjer zašto imaju moderan i lep interfejs. Ako možemo sljedeći slajd. Prijavite se na Integrity i vidite tamo da imate izlistane nekakve razne programe raznih kompanija koje pozivaju od vas, koje vas pozivaju da radite researchment njihovih ranjivosti. Pa jedna od tih kompanija je i briselska aviokompanija, nacionalna kompanija, mislim da je nacionalna kompanija Belgije u pitanju, ako možemo na sljedeći slajd. I vi uđete u taj program, vidite nekakav scope, vidite sa desne strane šta je to što oni traže, koje su ranjivosti za koje su oni zainteresovani. I dole imate bountije. U slučaju da nađete bug koji je medium priority, dobit ćete 500 eura, high 1500, critical 2500 i exceptional 5000. Ovo nisu najveći brojevi. Neki bounty idu čak i do 20, 40, 50 hiljada eura, ali to uglavnom nije za web aplikaciju, odnosno možda jeste za Facebook. I to je jedna stvar. Druga stvar, ako možemo sljedeći slajd, je da se jednostavno zaposlite, kao što ja radim u kompaniji, od 9 do 5. Trenutno na teritoriji Evropske unije, ukoliko LinkedIn pretraga ne laže, ima oko 3200 otvorenih pozicija gdje se traži ovakav ili onakav penetration tester. Tako da, to je u principu to. Problem ima i jedno i drugo svojih prednosti i mana, ali u suštini nekakav moj poziv je da radimo 9 do 5, a onda u neko slobodno vreme ili kada na nekim pauzama itd. pokušavam da igramo malo bounty, jer oni prijaju zato što koriste se različite tehnologije. Tako da, toliko od mene. Ako možemo sljedeći slajd na kome stoji samo hvala na pažnji. Ja sam evo 31 minut, malo sam preterao. Ne znam da li imamo vremena za pitanje i da li imamo tehničke mogućnosti za pitanje. Ja sam svakako rado odgovorio. Imamo i ove, ni jedno i drugo, ali imamo vremena samo za jedno pitanje iz publike, znači ako biste bili ljubazni da nemam više od toga. Da li ima neko ko hoće nešto da pita? Evo, Jovane, imaš, ne vidiš publiku, ali imaš jedno pitanje. Ponovo Sava. S obzirom da si haker, verujem da si upoznat u cyber zakon i pravne regulative vezane za tvoj posao. Pa je pitanje vezano za jednu od gorećih tema danas koja se dešava, to je u stvari film Toma, jel? Verujem da niko ovde, da su svi u nekom svom trenutku u životu odgledali film online koji naravno nije legalan, odnosno gledalica.com online sa prevodom i tako dalje. A da odjednom sada da svi ljudi koji su odgledali film Toma od sutra će, jel da, biti u zatvoru. Pa bi voleo da jednostavno ljudima prokomentariše što i koliko su u stvari ljudi ugroženi danas. Ok, hvala. Pa, nažalost, ne mogu da dam odgovor na pitanje onako kako bi svi želili da čujemo. Nažalost, oni imaju pravo to da rade na način koji rade. Ok, možda dramatični efekat je malo veći. Možda stvarno nije bilo potrebe za hapšenjima, ali da je u pitanju kršenje zakona, čak i ovih naših koje postoje i koje se primenjuju, nažalost jeste. To je nešto na što smo mi jednostavno navikli i nama je piraterija, mi jelte ovde generalno u Srbiji imamo potpuno drugačiji odnos prema pirateriji, jer jednostavno u jednom trenutku nismo mogli da nabavimo nešto što je bilo legalno, piraterina je bilo jedini način. Ali, nažalost, mislim da ćemo i morati sad to da promenimo iz prostog razloga što je zakon takav. E sad, šta ja mislim o tim copyright zakonima, kako bi to trebalo da zapravo da izgleda, pa mislim da sad ne bih ulazio u to, ali nažalost da. Ja bih, ljudi ukoliko žele da izbjegnu neprijatnost, neka ne skidaju film. Hvala Jovane. Ne znam, možda čuješ aplauz, ali nadam se čuje kroz naš mikrofon. Mogu, čujem. Hvala vama. I žao mi je još jednom što nisam mogu da dođem fizički, ali
nadam se će biti prilike da organizujemo ponovo nešto uskoro. Hvala ti još jednom. Zdravo!